Savez mesnih zajednica Stare planine u subotu je organizovao još jedan u nizu protesta protiv izgradnje mini hidroelektrana na području Parka prirode Stara planina i specijalnom rezervatu prirode Jerma. Kako je istakao član Saveza Aleksandar Panić, od borbe za zaštitu reka se ne odustaje. Potrebno je omasoviti proteste i uključiti što više stručnih ljudi kako bi se borba mogla voditi i preko institucija sistema. Mi smo gotovo na pragu da iscrpimo sve svoje i fizičke i mentalne snage da ovo vodimo kako treba, pa smo došli do zaključka da nam je neophodno da se pored Saveza mesnih zajednica koji je od januara meseca pa sve do sada izvukao veliki teret u borbi protiv mini hidroelektrana i u borbi protiv moćnika koji podržavaju mini hidroelektrane, moramo da napravimo jednu snagu u gradu. Biće to, ja se nadam, i formalna organizacija koja će morati da sa ovakvih okupljanja i skupova pređe polako i na pravno delovanje prema institucijama i prema ustanovama koje su najodgovornije za stanje mini hidroelektrana i naših malih reka u celoj Srbiji. Jedan od govornika, Aleksandar Jovanović Ćuta, pozvao je sve učesnike protesta da šire ideju o borbi i predložio da se jedan od narednih protesta umesto u parku Kale organizuje ispred gradske skupštine. Ono što tražimo jeste, pre svega, javna rasprava, otvoren razgovor na temu šta će se desiti sa našim rekama. Ništa od toga više ne tražimo od Vladana Vasića. Ukoliko neće da razgovaraju o tome, ja predlažem da nas bude sledeći put 5 puta više i da lepo odemo na trg i da imamo jasne zahteve šta tražimo. Mi ne tražimo ništa. Mi tražimo da se poštuje zakon. Nemoguće je da je sve po zakonu, a da nama nestaju reke. Okupljenima su se pored ostalih obratili i Sonja Nikolić iz Zelene stranke i Jovica Jelenković iz Saveza mesnih zajednica. Još jedan protest protiv izgradnje mini hidroelektrana održan je istog dana u subotu u večernjim satima u selu Rakita, kome su pored meštana prisustvovali i brojni planinari koji su imali uspon na Ruj.